Dobro veče. Vezano za ovo poslednji, na neki način, u vezi ovoga što ću da kažem je da u suštini ovde se skupljaju veoma laki bodovi kod onog gore ili se grandiozno gube. I tako da u svakom slučaju, ako ste neko tamo iz neke nedođije, ko nema nikakve informacije u vezi šta se dešava, vi na neki način možete da izbegnete to jedino tako. Inače, sve ovo što se sluša na televiziji, čak i na frekvencijama nacionalnim, ako vi to ne dovodite u pitanje i ne odete negde kod nekoga ko ima internet i, mislim, svi imaju internet, i ako to ne pokušate da na neki način saznate šta se dešava, vi ste onda potpuno ravnodušni i potpuno razmišljate samo o sebi i totalno vas niko oko sebe vas ne zanima, a to gubi na kraju. Tako da, ako saznate pre poslednjeg tog zaokruživanja, šta god to glasanja, i tada zaokružite ono što bi trebalo da zaokružite, i to je nešto, ali najbolje bi bilo da su se ljudi okupili oko ovoga, da ne bi to uopšte bilo dovođeno u pitanje, to je na neki način, to je igra u kojoj može i da se izgubi, tako da niko se ne pridružuje ovome, to je fascinantno. Ali potpuno je nebitno, na neki način je ovo je razočarenje u nas, na neki način, mislim, može da se desi da, ali trebalo je više da se ovde uredi. Ovo je razočaravajući ishod u svakom slučaju, mislim, o tome što su se samo određeni ljudi odlučili da se žrtvoje, a ovi ostali se tome ni na koji način nekako ne uspeva da se dođe do toga, ali dobro, to je potpuno nebitno, ili će biti ili neće biti. Nije na neki način, to je do vas. I za to ćete snositi odgovornost. To je sve. Mislim, jedan put ili drugi put. Sad 2 puta koja se račuvaju ovde, jedan put je ravnodušnost i nemara za sve ovo što ova deca rade, a drugo je da se to barem čuje, da barem ljudi saznaju da šta oni rade i da to prenose što većem broju ljudi, kako to što dolazi ne bi bilo dovedeno ni u kakvo pitanje uopšte. Ja ovde, na primjer, ne vidim nikoga, na primjer, dobro, mislim, lupanje, pištanje nije bitno u suštini, ali ovaj odziv je jako, jako mali. Niko, recimo, u ovom kraju ima, ja mislim da čujem 5 pišteljki, a okružen sam zgradama. Možda tamo u daljini negde malo više, ali mislim slabo sve u svemu kao. Tako da ne deluje mi da je ovo sve što oni rade prihvaćeno od velikog broja ljudi. Postoje veliki broj ljudi, naravno, i koji prihvataju. To sad ne trebamo da pištimo i ne trebamo ali ne trebamo ni da dovedemo ishod ovoga u pitanje na neki način, ali to je do nas na neki način, mislim, vidjet ćemo. Ovo će se bodovati, ovo je veoma lako, ovo je veoma lak način da se spasite od svoje sopstvene ravnodušnosti, a ova zemlja jeste upala u ogromnu ravnodušnost i ovo jeste neki izlaz, ovo jeste način koji su nam oni omogućili da shvatimo u što smo upali, da shvatimo energiju. Ja sam zapanjen sa energijom i svaki dan kako oni idu i u kom broju idu i šta oni rade i
kako se oni zalažu i šta oni sve rade je za mene potpuno fascinantno i mislim da je to najbolji reality televizija koju sam naravno daleko najbolji, koju sam ikad vidio u Srbiji, tako da ovo je potpuno fascinantna priča i ako ovo prođe što oni rade, i ako ne bude imalo dobar odjek, to će biti tragično za sve nas, mislim, koji se nisu odazvali tom pozivu, u većoj ili manjoj meri, što više, to bolje, što manje, to gore. Tako da neki će samo da zaokruže nešto osim ovoga što je sada, i to je nešto. Neki će se zalažu i da urade više, i sve će to da se računa ili će da bude potpuno ignorisano, kao što su ovi studentski protesti ignorisani od strane mnogih, i to vam je to. Veoma je priča jednostavna. Pobedit će ili neće, i snosit će se odgovornost za svoju slobodnu volju, naravno, koja je ovde sada i uvijek će biti takva, koliko god, koliko to bilo tužno i za sve koji gore za nas navijaju. To tako mora da bude jednostavno, tako da pokazat ćete šta ste, da li jeste ili niste, evo, kao što piše na onoj majici. Da li jeste ili niste, ovo je vreme da pokažete ko ste i šta ste. Eto, toliko.